Ljudi, na zahtjev mnogih vas se takmičimo Impe i ja danas ko će napraviti bolji dvorac za 15 minuta. Međutim, ima jedna caka koju ću tek da kažem možda na kraju videa, ali Jesse Impe, šta radiš ti? Halo? Pa de pozdravi ljudi, de pozdravi ljudi! Jeste ljudi, što ima ja, lajkujte video, moj. Gledajte video do kraja, zašto? Tako je. Vidjet ćete kasnije. Vidjet ćete kasnije što, zašto, zbog čega ovdje piše klikni na subscribe, znači klikni. Znači klikni, udari, nemoj da se ja udaram i ovdje piše jedan like jednako je jedan dijamant. Znači, ajde da vidimo koliko će ovaj video da sakupi dijamanata, a ne lajkova. E sad, Impe, Jesse, Jesse, kući, halo. Tu sam. Pa Jesse, ne vidim te, bila. Pa šta radiš ti majmune, jepe, da li si normalna, ti drveća sad. Ma, teren, nosi kriki, ja. Ma ti nisi normalna. Uglavnom, znači, pazi ovako, ti možeš već da aktiviraš Siri. Ja predstavi nemam ljudi moji kako ću dvorac da napravim, znači, ono, blagi veze nema. Start a timer for 15 minutes. Ajde. To je to, krećemo, znači Impe, već krećemo, slušaj, ljubi, slušaj poraz, ja ću iš na taktiku, znači gradim po prvi put nešto što nisam nikad gradio. Znači, mislim što nisam nikad ovako nešto slično, mislim, gradio sam ja dvorac, mislim dvoraca i dvoraca, ali ovakav... Pa nisi, zgradio si dosta. Pa ja, ali ovakav mislim nisam nikad, da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, dobro. Znači, ovo je čisto ljudi moj eksperiment, neki ovo ono, ako nas razumijete. Ja neću ne standardne blokove koristiti, ja ću vidjeti neke druge. Nećeš standardne, ja ću prvo klijent sa cobblestone-om, a posle ću da mijenjam ljudi, znači, to je definitivno, međutim, ovo ovde baš i ne valja. E sad, šta bi trebao da uradim? Možda da ga samo skratim za jedan blok, čisto kako bi ja ovdje dobio sredinu. Kako tako se je. Zovu i ovdje sredina. Oni bijeli blokovi, to mene zanima. Kakvi bijeli blokovi, buraz? To je taj, evo, ovaj mi se sviđa. Kakvi bijeli blokovi? Ma, ništa sviđa. Znaš šta ja mislim na kraju, Impe? Da bi ovo moglo na kraju da bude i ko će gori dvorac da napravi. Znači, odmah da kaže. Pa eto, tako je. Ljudi, šta mislite o toj ideji, a? Možda zapravo ovo da bude i prvi, vidjet ćemo kako napravimo. Ako bude stvarno loš, onda će biti koji gori napravi. Ja. Ako bude nešto malo bolje, onda koji bolje napravi. Uglavnom, ovo je kao prva kula, ljudi moji. Znači, vjerujte mi, braćo, nadam se da ne čujete ove motorđije na polju. Ajde da čujete, veliki pozdrav za njih. Ajmo ovako, znači, da radimo, napravimo. Znači, ovo će da bude visina ovog zida. Hoće ovo biti dovoljno, ja se nadam da hoće, tako da idemo sad da napravimo tu visinicu. To sam ti polako, sam da ja ovdje ocijenim, ma da, može ovo ljudi. Može ovo, vjerujte vi meni, braćo. E sad neće normalno, znači jedna kula će da bude višlja, druga će da bude malo niža i tako dalje i tako bolje, ali opet moram da obratim pažnju na sredinu, znači da imam uvijek sredu tu. Bježi ovco, bježi, nabište nogom u. Šta je bilo, šta je bilo, kako stojimo s vremenom, buraz? Ovca me zeza. Brato, tek smo krenuli. Tek smo krenuli, pa znam ja da smo mi... Možda je 2 minute prošlo. Šta možda, koliko... Impe, ovca u kulu. Ovdje 2 minute previše, odmah da ti javim. Previše. Ja neću napraviti, ja ako napravim jednu kulu... Pa evo ja, Impe, pravim tek prvu kulu, mislim drugu kulu, razumiješ, ali znači ni prva mi nije završena kula. Tako da ne znam šta bi te rekao. Joj, ovo će biti katastrofično, ja već vidim. Dobro, odlično ljudi moji, ajmo sad ovdje, znači ovo da napravimo. Evo vidite zašto mi je potrebna sredina, znači kako bi imao sve jednake ovdje ove ćoškove. E sad, kao što sam rekao, znači ovaj će da bude malo niža kula, tako da nju ćemo bukvalno na ovaj fazon da uradimo ljudi. Znači op, op, to je to, mada, e posle moram da kombinujem blokove, braća. Znači posle ide kombinacija nekih blokova razno razni, da vidimo dobro, ovdje, Šone, to je to. Moram pričati, Impe, kad ti ne pričaš ništa, ba. No problem. Dobro, pa nije loša ova strana, nije loša ova strana. E sad, idemo ljudi moji dalje, znači idemo dalje. Ovdje bi sad trebao neka možda već vrata da ja izmislim. Znači, ajde ovako, ćemo da vidim samo koja mi je 3 bloka. Mene, ja ne znam šta, eto iskreno, znači ne znam na šta će ovo da liči, ali hajde eto, vidjet ćemo na šta god da liči, dobro je. Ali polako, braz, ne, nema si garancije što se toga, mislim što se toga tiče. Pa vidi, brzo vrijeme prolazi, to ne valja. Jel de? Pa jes, malo iskreno, ljudi, kontam da je malo previše, možda za 15 minuta da baš mi ovo napravimo, ali ne veze. Misliš premalo? Pa ja premalo, to sam htio da kažem. Dobar, e sad ljudi moji, idemo i sa ovim, znači sam da vidimo je li to u liniji, mislim da je ovako već dobro. Dobar, i idemo, znači ovaj rad. Ovo vidi, ova kula je da kažemo skoro gotova. Ti si završio kulu, jel? Ma, nisam. Burac, ja sam završio dvorac. Dobro, nisam još. Impe, ostalo mi je postao, brate. Znači, paz, moram i ovdje u sredini da sredim neke stvari i ovo i ono. Znači, svašta tu nešto mora novo da pravi. E, ovaj kula će ljudi da bude najvišlja. Znači... Ti si profesionalac. Ja profesionalac, ma ja sam budala, druže, ne pitaj samo, znači ja gradim, ma ti si još veća budala, ali ja da budem iskren, ja gradim ovdje, brate, ne znam ni šta gradim, ni na šta će da liči.
prvo idim impe sve od cobblestone-a, razumiješ? Što ja. Malo nema smisla. Onda ću da kasnije kombinujem te neke bezveze. Blokove. Ja ova, već kombinujem. A ti već kombinuješ, pa dobro, ja ću kasnije da ubacim ti, pa ljudi, underside bi ovdje mogao da ubacim još tako nekih raznoraznih stvari. I živo me zanima kako će da izgleda ovo, pošto znate i sami da ovaj dvorac kao dvorac ima različite ove, kao ono, visine tornjeva, kako to, kula. Različite? Čuj, pa ja. Za ritu? Šta je za ritu? Poznao da imam? Nisam znao. Pa eto što ti, eto, ne, veze, ali u mom slučaju ovo su ozbiljne razlike. Dobro, i sad ljudi moji, idemo ovdje, znači ovako, ovaj zid će da bude zatvoren, tamo je ulaz, znači dobar, i onda idemo ponovo, ajmo lagano, joj, jesam druže doktor, ja stvarno doktor. U, svaka tebi čast. Ljudi, ne znam koliko vas se možda sjeti kad sam gradio onaj moj dvorac najbolji, sjećaš simpe, u kojem je ono svijetu bilo, u vanili jedan? Ja mislim. Ne znam. Kako bila ne znaš kad sam gradio dvorac majmun jedan. Onaj je bio prejak. Onaj je stvarno dobar bio dvorac. Onaj je bio prebrutalan. Onaj je znači bio odličan. Ajmo ovako, znači ova kula će da bude ove visine, nadam se da nije ista, ovaj, mislim da nije iste visine kao ovaj tu, mislim ova tu kula, tako da na te stvar mora malo dobrati pažnju. Ja sam ovo trebao niže, ali hajne ja vezi. Ma šta te briga na kraju krajeva, kako bude, razumiješ, znači o tom potom, ne možete vi ni očekivati, braćo, svaki put da mi napravimo nešto perfektno jer nemamo vremena, znači pogotovo za ovakve građevne. Ne još, brate, vremena. Jes ti to, šta ćeš? Op, da vidimo, ovako, znači, sad koliko još vremena imamo, ovaj još 9 minuta mora i 23 sekunde. Ovakav, dobro, koliko? 9 minuta i 23 sekunde. Dobro, ne vezi, znači ljudi, gradimo ovaj fazon, dobar, pa ćemo ovaj fazon, odličan. E sad, znači, otprilike, samo sekund, znači ovo sam zaboravio, ovo moram da uradim, čisto kako bi, Čoškovi znači, ne idu impen, znači da mi je bar da napravim da bude ono isto, ista kula. Ne, kod mene, kod mene sa razlogom nije tako, razumiješ? Aha. Znači, s razlogom mi nisu iste kugule, jedna je manja, jedna je veća, znaš, i ti neke, ja, jasno. Mislim, te neke fore i fazone ljudi kombinuje. Evo sad idemo ovdje isto, hop, da vidimo, mada, bomba, mada ovo ljudi i nije baš bomba, ali ajde, znači, realno treba onda ovako da idem. Opa, tu kroče da idu kao ovaj, mala trep čuda. Dorić, dobro, idemo staviti ovdje trep Dorić, bravo. E sad, treba mi fence, realno ljudi, fence možda između ili možda čak da uzmem običan zid. Znači, običan underside zid, da se tu uklopi, odlično. Ja. Odlično, uglavnom može... šta dalje, možda da i da ne stavljamo ovdje, nećemo ovo ljudi moji stavljati. Ajmo dalje, i čekaj sad, znači ja treba ovdje impe neke prozore da napravim. Znači, ajde ovako, pošto ova kula najveća, znači tu da ide jedan prozor. Joj, ako ne stignem za vrš kula, što je najgore, neću joj stići, nema šanse. Šuti, nija, neću to postati, ne, a već, ajde šta, stignemo. Ma jaba, i to što kaže, znači tu jedan prozor, jel to ta visina, ja mislim da je, znači ajmo ovako. Op, dobro, jel to, ja mislim da je to, pa onda idemo ovo, ej, dobro prozor ljudi izgleda, a? Šta kažete vi, ne izgleda loše, znači sada automatski je već malo kula drugačija. Međutim, ne da idem do samog vrha, nego ćemo ovako kao da idemo na ovaj fazon. Dobro, možda čak ipak da ovo uradim. Znači sad ćete da vidite, onda ćemo uzeti ovaj stone ovdje staviti. Ma da, može ovo, može čak i dva bloka tu, neka. E sad šta mi traje, joj kako će sad ovaj zid. Joj brate moj, ovo je teže nek što sam mislio. Ja stvarno ne znam šta ti radiš, nisam pogledao ni jednom, čisto ljudi kako bi se i vi možda iznenadili, a i ja sam, logično. E sad ovdje ćemo opet tri bloka. Ništa se ne skiraj, Boras, ništa se ne skiraj. Možda čak ljudi da ovdje idu dva bloka, ali odavde, razumijete. Znači da je to malo bolje. Op, ovo zatvori, ovo ovako, može. E sad kontam napraviti neka vrata. Samo ti kontaj, Boras, samo kontaj. Vrata, valjda kako ti šta bi mogli vrata, možda ovako. Op, i onda idemo ljudi ovako, onda uzmemo stone i bukvalno sve na istu stranu moram da kopiram, znači ovaj neki fazončić, razumijete, čuj fazončić, fazon, razumiješ, 100%. Op, ajmo tu, ja sam impe prozore, ajde da kažemo završio. Znači, ej, stvarno, prozore sam možda i završio, nije loše, sad da li da ovo ljudi ura, nećemo ovo, znači definitivno ovdje bolje ovako izgleda kad je ovaj ovo je blok. Teško, ove trapdoorove postavljati. Ej, bravo, to i ja moram, znači trapdoorove, idemo ljudi moji ovdje, ali na, joj, kako će ovo, brate mo. Impe, stvarno, blage veze nemam kako bi ovo mogu izvede. Znači, ajde čekaj, ovako ćemo, op, da vidimo sad, to se zatvara, realno, znači,
ne valja. Problema, brate moj. Problem veliki. Kako da napravim ljudi onaj kao poluotvorna vrata? Možda se... Aj, brate, to ti je malo teže. A, nemoj zezda da je teže. Ma ja šta je nego? Jo, pa znam ja da je teže, međe da je jedan. Čekaj, uzit ćemo ljudi moji, uzit ćemo spruz drvo. Da li može ovaj fazon? Dobro, ali... Ovo dosta. Pa šta, ne znam šta vam rekao ljudi. Ja mislim da jeste. Ne znam šta vam rekao najiskrenije, treba mi spruz. Da li da idem možda sa ovim da probam? Možda će se bolje uklopiti ljudi, a? Šta vi kažete? Pa, probaj. Šutim, ako te udari nogom, znači nije ti dobro biti majmune jedan. Stripe, znam, pa to je to drvo. 1, 2, 3. Ali mora biti ovako okrinuto, ljudi. 1, 2. Dobro, iskreno ne izgleda loše. Možda, 3. Ne znam. Šta sad ovdje da radim, brate moj? Ljudi! Buraz, ja sam u velikim problemima. Ja impeni blokove nisam za mi. Ljudi, pogledajte mi ali nina šta ne liči, tek sad vidim. Buraz, ovo je katastrofično. Lažeš. Ovo je stvarno katastrofično. Nešto sam stvarno zaboravio. Šta fali ljudi, šta fali braćo, brzo mi govorite. Treba mi, kako se zove ba, čekaj, leaves mi treba. Znači da ja ovo malo sakrim sa leavesom ljudi. Dobro. Te neke fore i fazone da napravim. Hop, dobar. Može ovo, pa ćemo onda i tu ovaj čošak da popunimo. Dobro. Pa vidi ja neke ove detalje radim koje nikad život radio nisam. Ja. Hajde vidjet ćemo na šta će da liči. Ma buraz, znači ja gradim onako baš čisto da izgradim, da ti budem najiskreniji. Pa i ja, realno. Znači ono, sad neće bit daleko od tog da će bit najbolji dvorac koji sam ikad napravio, znači ne od tog ništa, možda će sam bit najgoriji. Ali, u stvar možda i neće impe. Lako je moguće da će bit bolji nego onaj u džunglu. Jel? Eto, 100% buraz. Lako je moguće da će od njeg bit bolji. Ali opet će da vidimo, znači lagano. Treba mi, braćo, sljedeći stvari, šta mi sad treba. Trebao bi unutra nekako da sredim, ali iskreno, blage veze nemam kako da ovo uradim, šta da napravim. Znači, ajde možda ovdje, kao da stavimo vodu, onda ćemo da uzmemo ovo. Čekaj, evo ga. Idemo sad ovo na brzinu, razumijete, samo da uzmemo ovako, da neku kao farmicu napravimo. Brate, ja sam počeo prevel da gradim, ali hajde šta da se radi. Ma te, šta te briga, buraz, šta te briga, halo, ne brigat. Uzet ćemo carrot. Ajmo ovako, i ovo je dobro, si moram ja miješat ovdje, miksat ove blokove. Znači to moram definitivno, brate, da. Dobar, znači odličan, ajmo dalje. Pazi, svaka kula će imat svoj ulaz, eto. Ja mislim da je pošteno. Još 3 minute što? 3 minute, lažeš ti. Daj, nemoj laga, brate. Nije moguće, jel ozbiljno 3 minute? Ozbiljno ti kažem. Buraz, ovo nije izvodljivo im, sam da ti kažem ja. Nije ovo izvodljivo ljudi moji, treba mi leder, molim te, stane, vid mene, ja leder pišem sa i umjesto sa a, dobro. Ajmo ovako, tu je izlaz za jednu kulu, nema od ovog ništa odmah da ti ja. To mi nismo malo više vremena. Ma trebali smo jedno 20 minuta impe, treba mi ovo ljudi, realno, treba mi i ovo, dobar. Znači čisto reda radi, e sad kakav je dvorac ako nema ovog, znači ovog ako nema, nije nikakav dvorac, čekaj. Evo ga, kako se impe zove ono čudo, brate, za konja ono što se zaveže? Halo? Ne znam. Jel ozbiljno ne znaš? Ne znam na što misliš, ne znam stvarno na što. Jo ljudi moji, ne vezi, ajmo dalje, znači treba... Lead. Lead, bro. Lead, evo ga, odi vam konju, odi vam, dođi tu, stani, znači idemo ovako. Dobar, ovdje ćemo kao neka vrata, u stvari nećemo, ovdje ćemo, čekaj, uzeti ovo. I postavit ćemo bukvalno, znači, samo ovaj fazon. Dobar, iskreno nije loše. Ma nije loše, ovo je svakako da bude otvoreno. Jo, buraz, znači, nema ništa od mojih miksovanih blokova, odmah da ti kaži. Šuti, joj, koliko imam vremena, imam minutu i 40. Jo, vrate, nema šanse, ja ništa nisam završio. Ovo je prevelik zalogaj bio. Za 15 minuta. Ja unutra, brate, ništa neću raditi. Ma ja sam impe već uradio kao nešto. Pa ti iš dobar. Ozbiljno, ja sam već kao uradio, ali nisam s polja završio impe. Razumiješ? Ti si top. Ma kako top, majmune, jedan kad nisam s polja ništa završio. Ovo, dobro, ostala mi ova najveća kula. Realno nju mogu i ovakvu da napravim, ali ajde ićemo na ovaj fazon. Znači, op, dobar. I tu će, znači, da se penji uz merdevne. Op, dobar. Da mi bar zatvorite, ali nema šanse.
Šta da zatvoriš? Šta da zatvorit međe da jeda? Ljudi, pazite, pa et, blaga katastrofa, u najmanju ruku, treba mi Ulaži. Anvil. Da, da, treba mi anvil. Dobro, treba mi, brate, treba mi i ovdje možda jedna ovo čudo. Pa mogu ti pa možda lavu jednu postaviti tu čisto reda radi. Onda šta bi još mogao, nemam blage veze. Znači ovo već ne liči ni našta, ali mogao bi ova čuda da dodam. Znači op, dobro. Op, ovo može. To je to, e sad ova strana. Mm-hmm. Znači koliko još, 24 sekunde, ja ovo neću sekunde. Zatvaraš. Jao, buraz, zaboravio sam nešto, hoćemo dati sebi još bar minutu, a? Ajde, dvije minute. Ljudi, jel pošteno, ja mislim da jest. Jasne, ali Impe, idimo sa brzim ocjenjivanjem, sam da znaš. Jako brzo ocjenjivanje. Ja ću probat nešto, ali ne znam da li mi je ovo izvodljivo, ljudi, najiskrenije. Znači, evo ovako, viš, alarm je zvonio, dvije minute još. Znači, još dvije minute, tako da. Tako je, ljudi, ako se Facecam ugasi, ne veze, razumijete, nije ni bitno. Ovaj, mora se ovo napraviti, šta da vam kažem, mislim ono... Tam je bar, evo, ovaj krov, iskreno, da napravim, neću zatvorit dvorac i dalje. Ja ne pravim nikakav krov, kod mene je ono, baš... Ne krov, ja. Ma vidjet ćeš, ja, hajde bar ovo, znaš, čisto, da ne bude da nisam ovo završio. Dobro, polako, evo ja sad ko bag malo miksam ove blokove, ubacujem čisto da ne bude jedna te ista tekstura. Znači, ljudi, mislim da se razumijemo šta radim. Dobar. Mogu bi realno ja tu još neki dosta blokova da kombinujem, tako sam ja i zamislio, ali jednostavno, braćo, nema se vremena, tako da šta je tu je. Znači, šta da se radi. Ajmo ovaj fazon, ovaj, dobar. Ovako, može. Onda ćemo i tu da dodamo još ova neka čuda. Op, i tu pridnu, mada. Vidite, sad je već dosta bolji, mada, iskreno, znači, evo ovako može. Da, sad je već dosta bolji, najiskreniji. Ajde, neko ovo bude, šta sam ja zaboravio? Ja trebao bi realno, ljudi, ovdje neki krevet da bude. Znači, ajde tipa, krevet, gdje da postavim krevet? Pa ajde, može, nek bude kao tu krevet. Onda ćemo uzeti čest jedan, kao napraviti prostoriju gdje mogu kao neki seljak da živi. E, ja iskreno da sebi dam još one, jedno 20 minuta, bio bi stvarno dobar ovo. Iskreno, brate, i kod mene ima potencijala, nije da nema. Mada ovo vidite, ljudi, ne valja, tako da crafting table ide definitivno tu. E sad, šta mi još treba? Treba mi pesica mi treba. Znači, ajmo ovako, pesicu ćemo tu da postavimo, evo ovaj fazon. Uzet ćemo villagera jednog spuna, nek se nađe da je tu. Znači, čisto nek se nađe neki, evo već je se zapostio, pa to Roki! Pa to dobar, Roki, dobar, samo ja, rad! Ja unutra ništa nisam napravio, tako da ja sam izgubio 100% ovu. Ne mora značiti. Ne, mislim, dao sam sve prevelik zaloga, iskreno. Ma šut, ništa mi ne govor, i ovo vidiš, fence. Kako to ima s vremenom? Još, brate, minuta. Dobro, torč da vidimo, ljudi, evo torčeve, čisto da stavimo da malo ovo osvijetlimo, znači ono da ne bude totalni mrak. Mada realno, evo ovdje imaju torčeve, vamo ima lava. Realno, kad je već tu lava, mogao bi neki trapdoor, postavim trapdoor, ali koji da uzmem. Ajde, uzijet ćemo, evo možda ovaj. Znači, čisto reda radi tu da se nešto postavi. I na kraju nije ovo toliko ni loše, s obzirom koliko se vremena nije imalo. Najiskrenije, znači, s obzirom na vrijeme, ovo je bomba. Mada nešto men tu fali. Još pola minute. Men nešto tu fali. Pola minute još, jel? Dobar. Kako bi ovo ljudima izgledalo? Pa ne znam, ne, malo sam skeptičan, možda sam po krajevima ovako da postavimo. Znači, čekaj da vidim. Joj, nemam pojme, iskreno mislim da mi ovo nije dobra opcija, ali ajde. Ma ajde, nek stoji, šta me briga. Nek stoji i stavit ću ovdje ovaj wall i to je to. Vidimo, od koga je dobro? Pa realno, to definitivno, to dobro rekao. To je to, ljudi, Impe. Ja sam, ajde kažemo, čekaj, hoću ovo još da dodam. Znači, ovo mi još treba, ljudi, kao malo da bude, razumijete, u travi. Op, mislim u ovim, kao, razumijete šta kažem, na šta mislim. Bravo, upravo mi silna jedna dobra ideja. Viš, ovo sam se ne dodaj. Znači, 10 sekundica, tako da. Sapling, evo, sam da bone milam ovo čudo. Bone mile, dobar, odličan. Ajmo ovdje da bone milamo, ljudi, malo. Evo, čisto jedno drvo, nek se nađi tu, molim te. Ja jes drvo, ružno, majko moja mila. Impe, ja mislim da je prošlo vrijeme.
To je to, pa, buras. Pa i ja mislim da je prošlo to vrijeme, je to, evo, tako ovo, da se raščisti ljudi, gotovo. Radio se šta sam radio, radio sam, nažalost, više doba. Vremena nemamo. E, ovo će da se klira, ajde ti prvo dođi do mene, ovaj konj nije bio ovdje, nego je on vidio kako je dobro ovom drugom konju, pa je došao, razumijete ljudi. Uuu, vidi dvorca, druže, dobro je zgleda. Lavo impe unutra, znači ja napravio svega. Ma svaka čast, ti ga fino završio, mogu te. Pa nisam završio, ima ovdje još postak koliko hoćeš, stvarno ljudi mogu bi ovaj dvorac da dobije nešto ono pravo. A? Na kraju mi se takmičimo ko će napraviti gori, ali dobro vidi vrata, vidi vrata. Nije loše, šta fali, dobar neki fazon. Vidiš unutra, ima i seljak, evo ovdje ima prostorija, vidi ovo, vidi ovo, od vambola, vidi ovog detalja. Vidi ovdje ovo, pa možeš izaći gor na kulu i svaka kula ima određenu visinu, ja mislim da je dobro. E, vidi, ocjena, iskreno devetka. E, hvala, iskreno ja zadovoljno. E sad odavde, znači dolaz da vidiš moje, a? Ajde. Ooooo, bura, pa ja, pa impet vidi se da ti, pa konju. A šta? Pa gdje, kako ćeš tić bolam, pa vidiš da si ti krenuo ovdje odmah grad. Znaš šta je strebuo? Ti je strebuo buraz ovdje, razumiješ, mislim, vidiš i sam da ti fali kula. Pa fali mi ova bijela, jedna kula, iskreno sam tu konto dodati, to bi već bilo i to otprilike. Iskreno, vidi, ti se više oko, ti ispravio ovaj špicasti krov. Nije on težak za napravit ljudi, ali dosta vremena oduzma, tako da to je problem. Dok je malo da izbavio, skontam šta, kako... Ja, to je problem, razumiješ. Može li se ući u ovu kulu? Ne može ni to. Može, kako ne može, vidi. Če si? Pa u kulu, majmune. A u kulu? Pa na nju mislim, ja znam u dvorac. E, što se tiče vrata, vrata su dobra, iskreno, ali... Ovaj, pa na kraju ljudi nije loše, iskreno. E, vidi odavde, kamera, dođi ovdje. Evo, ovdje stani, znači i ocijeni, eto. A ovako finalno izgledalo, jel? I da završio. Vidi, slušaj me. Malo mi je iskreno prazna ova strana, nešto fali. Pogriješio sam, htio sam staviti manju kulu naprijed, a veću nazad i to bi onda... Ja, dobro, ja, ali ne, kažem, na ovu si onda pogriješio, u desnu. Što desnu? Pa stani, jesi rekao lijevu da bi nazad stavio ili veću, šta? Ne, vidiš onu tamo, ona bijela tamo, ona je manja od ove ovdje. E, ona je trebala biti ovdje, a velika bi trebala biti gdje je ona, tako da to je otprilike. Uglavnom, eto, aj nije loše. Nije loše, evo, realno, nije završio. Ajde, da ću ja tebi, evo, devetku, ajde, nek bude devetka, a vi ljudi ocijenite dole u komentarima koji je dvorac bolji. Više što zaslužujem. Pa jest dobro, realno jest, mada ni moj dvorac nije ništa bolji, mada opet sam dosta stvari uradio ja unutra, tako da ljudi moji, jer nisam, i iskreno, ja kad bi, da smo imali jedno pola sata vremena i ja bi išao na fazlon ovaj tih špicastih krovova. Ja, tako da nije loše, ali... Dobro je i ovo, dobro je i ovo. Braćo, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like. Evo, upravo je Facecam stao. Ostavite like, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj!